ovo je pitanje koje ti često postavljaju. Što nisi profesionalac? Imam puno godina i niko ne misli da sam dobar. Jel promene ljudi mišljenje kada se dogodi ovako nešto? Kada vodiš ekipu, kada top fraguješ, kada klačuješ? 2 na 5? Ne, jel si nekad, delovalo mi je da ti nisi želeo u stvari da budeš profesionalac. Da te nekako to nije toliko interesovalo. A? Hoćeš da promenimo temu? Ajde, nećemo pričamo o tome, nego mi je delovalo da si nekako... Sada što ću početi da vrišti me. Napravili smo kratku pauzu da malo saberemo emocije, jer vidim da je ovo neka tema koja te pogađa, ali mislim da je to emotivna strana tvoja koju će publika voleti da vidi i da probamo, da ti probaš u stvari da ispričaš koliko želiš. To je druga strana medalje u stvari koju gledalci ne mogu često da vide. Sa kojim poteškoćama se jedan streamer bori? Pa, brate, znaš, streamuješ i konstantno osvojio najviše para u FPL-u, bio najviše puta prvi, najviše ga igrao, napravio FPLC, osmislio čitav taj koncept, prezentovao ga Faceitu, svi su prihvatili, napravilo se sve to i onda dođu određeni novinari koji, Richard Lewis i Torin, krenu da prave priče izmišljene da si ti steroidaš, da si ti tuko ljude po školi, da si ti, ne znam, najgori igrač, da ti ne zaslužuješ ovo, ne zaslužuješ. Oni koji nikad nisu bili tu u toj situaciji, uzmu i tako o svim igračima nešto pričaju i uništavaju karijere. Tako su meni bilo kakvu šansu da Miko uzme i kad me Nexe uzeo Imperial, oni su rekli, super nam igra njime, sve ide dobro 4-0, ali ne možemo da ga uzmemo zbog PR-a. A taj PR su bili njih dvojica koji su pravili odmah video protiv mene. I ima intervju Nexe gdje je rekao, super nam je bilo sa Lobanjom, ali u fazonu moramo da ga maknemo zbog PR-a, ne želi ga organizacije. I onda te stvari koje oni izazovu, jednostavno zbog sponzora, zbog svega organizacije mora da te i ti nešto si sanjao i što si došao u FPL, kvalifikovao se, igraš i konstantno si tu, imaš posao. Pravi posao sam imao, imam teretanu i imam igranje. I nemam ništa drugo u životu, to su te 3 stvari. I onda dođu neki ljudi koji te ne vole zbog čega god i samo ti ugase to. I onda šta ti da radiš, okej, ne mogu to da dobijem, to mi je, zaustavljeno. I sad kako te neko pita o tome, to ti je u fazonu, brate, sad ovo uradim, kao mogao sam, ali ja u stvari radim streaming, ne kažem da je to loše ili da to ne valja, da sam nezadovoljan, ali, san ti je da igraš profesionalno fudbal, a ne da snimaš reklame za fudbal. I da, kao glumiš da si dobar igrač. Nego bi volio zaista da si tu da pokažeš da možeš biti dobar igrač, kao što si pokazao sad na lanu. Tako da sve to te malo boli iznutra, što zbog nekog drugog je tebi to uskraćeno.